Više razloga imam što se odlučio za vas dvojicu. Tebe naravno da čestitam, ovo je baš bilo večeras u znaku svega onoga što je bilo ovog vikenda. Može se reći. Da sam rekao, stao si na Ludi kamen i četvrti pirotski zet. Peti. Pa mislim da je peti, tako su nešto ovi računali. A tu se sprema još neko možda? Pa verovatno da, zbog toga. Ja sam očekivao težu utakmicu. Pa iskreno i mi smo, međutim otvorili smo odlično, pogotovo u odbrani, napravili smo zaliku, održavali smo to do kraja, da dobiju i mlađi igrači šansu da pokažu šta znaju. Pa dobro, 50 koševa prvo poluvreme, ja ne znam da li je problem bio u njihovoj odbrani ili smo mi odigrali kako? Pa oni su, ja su promašili neke otvorene šuteve na početku, ali svakako odigrali smo tačno ono kako smo se dogovorili, mislim da je to rezultiralo pobedom. Dobro, čestitam. Hvala. Stepo, i za tebi imam informaciju da se polako spremaš da budeš pirotski zet, to tačno ili nije? Pa ne znam odakle... Kažu, Stepa se zaljubio. Ne znam odakle na te informacije. Pa, informacije stižu sa svih strana, šalim se, čestitam. Pre svega zbog onih zakucavanja vidim da si se radao kao malo dete. Uvek je to lepo kada se to dogodi. Pa dobro, da. Realno zakucavanje diže publiku, diže atmosferu ekipi i uvek je to lepo, a i uželi smo se svi i utakmice i publike, i igranja. Bila duža pauza zbog, bila nam je zauzeta hala pa nismo mogli da igramo. Zbog knjige. Tako je, da. Ali evo, vratili smo se i imamo duplo kolo. U subotu već nova utakmica. Da. 10 dana pa i više ste bili van, niste bili ovde, trenirali na drugoj strani, bila pauza. Nekako smo u razgovoru sa Zoranom strepili da se, ne daj Bože, ne desi iznenađenje. Međutim, ubedljivo, moglo je bude i više. Pa mi smo dobro trenirali, mi svaki dan imali smo treninge, bila i teretan, ujutru, uveče hala, sve je bilo kako treba, samo što nismo bili u našoj hali nego u školskoj tamo, ali mislim da je... Nismo se, u nedelju smo se vratili u halu K. Ovih dana bila je konstatacija da su ove ekipe iz A grupe kao jače, međutim, vi ste to demantovali večeras. Oni su dobili prošlo kolo Borac Zemun. Oni? Da, Borac Zemun se bori za viši rang. Oni su ih kući dobili, nešto bilo pola koševa. Tako da, evo, mi smo sad njih dobili ovde, koliko, 20-ak. Da, bilo je 30, ali dobro. Da, dobro, čestitam. Hvala. Sve najbolje. Hvala.